Nikola Tesla bio je najveći pronalazač prošlog milenijuma, a njegova najveća zasluga je uvođenje naizmenične struje u široku upotrebu. Milutin Miletić iz sela Varoš kod Ražnja tvrdi da je ukrotio struju. Struja koju provode njegove žice ne može da ubije čak i kad se gola žica drži u ruci. Na izgled ni po čemu drugačiji od ostalih ljudi njegovih godina. Penzioner je, ali iz sela Varoš kod Ražnja u Niš nije došao kao turista, iako uživa u razgledanju grada i društvu poznatih Nišlija. Milutin Miletić je inženjer tehnologije i više od 20 godina pokušava da ubedi svet u revolucionarnost svog izuma. On je, kako sam kaže, uspeo da ukroti struju. Donosio sam da vam pokažem kako radi sijalica na jednu žicu, jednu golu žicu umesto dve ili tri izolovane žice. Ta jedna gola žica obuhvata, provodi i nulu, i fazu, i uzemljenje. Za laika koji o struji zna samo ono što je učio u školi, ono što Miletić tvrdi i pokazuje, suprotstavlja se zakonima fizike. Na izmeničnu struju jedna žica vodi do potrošača. Tri žice izolovane dovedene su do jedne gole žice koja sprovodi sve tri fazu, nulu i uzemljenje i potpuno je bezbedna. Evo, jednomilimetarska žica. Na ulazu i izlazu struja je ista, 220 volti, ali je žica tako obrađena da, kako Milutin kaže, ne dozvoljava da elektroni izađu iz nje. Ona ne može nikako da, ni da da izazove požar, varnica nekada izađe iz nje, niti da ubije nekog. Čak i kad bi je sekli ovako s nečim, desio bi se unutrašnji prekid struje, a s polja ne bi izašla varnica. Glavna prednost ovog pronalaska je bezbednost, jer bi njegovom upotrebom bila eliminisana svaka mogućnost pogibija i nesreće izazvanih strujnim udarom. Eto, ja držim za žicu. Može mokra da bude ruka suva, nije ničim izolovana, može svako od vas to da proveri. Naravno, proverili smo. Milutinova gola žica zaista se može držati mokrom rukom bez ikakve opasnosti. Ali ovde nije kraj primeni Milutinovog pronalaska. Sem bezbednosti, upotrebom ovako izrađene žice, ostvaruju se i znatne uštede u potrošnji električne energije. Za sada Milutin svoju žicu koristi za zagrevanje ćebeta i vode u bojleru. Troši oko 40-50 vati umjesto više kilovata od peći za grejanje, a temperatura se bira po želji. Ovdje je podešeno oko 40 stepeni. Ima, kad se pusti struja, ovo staje termometar isti, a ovo i polako raste. Kako kaže Milutin, uz malu promjenu sastava ova žica se može koristiti kao grejač koji može postići temperaturu i do 1000 stepeni Celzijusovih. Tako, njena primjena može biti još raznovrsnija. Da li se radi o žici ili o specijalno izrađenom kablu, poslednju reč daće nauka, nakon ispitivanja u patentnom zavodu. Ali kada bi ovaj pronalazak ušao u komercijalnu primjenu, hiljade kilometara kablova moglo bi biti zamenjeno samo jednim, debljine nekoliko centimetara, a čitavo naše okruženje dobilo bi potpuno drugačiji izgled. Ono što ne bi mogao skoro niko da uradi, to je da ovako malu dimenziju uradi. Jer ova mala već provodi energiju preko 5 kilovata. Preko 5 kilovata i jako 1 milimetar. Malo većom debljinom ona može i 50 kilovata da provodi. Jedno je sigurno. Generatori napretka ljudskog društva su upravo pronalazači. Uglavnom su to naučnici u svetskim istraživačkim centrima, ali ponekad oni mogu biti i obični ljudi iz našeg komšiluka. Mnogo vremena i truda je Milutin Miletić uložio u svoj pronalazak, nadajući se da će neko prepoznati njegovu vrednost i staviti ga u masovnu upotrebu. Pa, ko zna, možda ćemo nekada u svojim domovima koristiti baš Milutinovu ukročenu struju.